Si mi previše pitanja, mislim da ću samo sad ja da pričam. Ajde. I nadamo se da uskoro, eto, Gorana bude proglašena i za inženjerku godine. Upoznali smo lika koji drži tavernu, Stefanosa. Da. Oukbare. This is Ioneri. Ioneri in Greek is holy water. Dođite na Kipar, ovde je mnogo vetrovito, ali postoje drugo mesto koje... Zdravo ljudi, evo da vam se javimo, posljednji dan nam je danas na Kipru, pa evo da sumiramo neke utiske sa konferencije. Gorana, kaži mi kako ti se čini konferencija, kako ti se čini sam Kipar, već prošle godine si bila u Pafosu, pa evo ove godine prvi put u Limassolu, pa eto možeš nešto čisto ukratko o tome, koliko si zadovoljna svemu ovome, kako ti se čine plaže, more i ostalo na samom Kipru. Postavio si mi previše pitanja, mislim da ću samo sad ja da pričam. Ajde, jedno po jedno. Ovako, što se tiče konferencije, konferencija je dosta mala. Ako bismo je poredili sa Jitexom, sa Expand North Starom ili sa Web Summitom, konferencija jeste dosta manja, na polju je i to je dosta ovako interesantan koncept. Šta mi se svidelo? Svidelo mi se što su nekako ljudi dosta bliži jedni drugima, pa je mnogo lakše da se i upoznate sa nekim, da popričate. Svidao mi se koncept onog silent stage-a, gde se ljudi prijave za neko predavanje i onda dobiju slušalice, tako da sva buka okolo, mislim, praktično je ono u centru je bio taj stage i svi okolo pričaju, ono galama je buka, ali su ljudi skoncentrisani na taj zvuk koji čuju sa slušalica. To mi je dosta onako simpatična ideja i možda nešto što bismo mi mogli da implementiramo za našu konferenciju. Našli smo kolege koji se bave nekim sličnim stvarima kao našim, tako da smo razmenili kontakte, to je dobro, imamo potencijalne neke saradnje, tu nekim pregovorima smo sa onima sa kojima smo i razmenili kontakt. Dobra stvar na ovoj konferenciji je da mi nismo bili sami. Dobar dan ljudi, danas smo na Duer Summitu na Kipru i došli smo ovde juče, međutim danas zbog nekih sastanaka i ostalih stvari nismo mogli ranije da dođemo, sad je otprilike 3 sata po lokalnom vremenu i idemo u kratak obilazak Expo zona. Znamo da je tu naš drug Milić sa svojom ekipom, tako da idemo da ga nađemo. Zdravo ljudi, sad smo konačno uspeli da nađemo Milića. Našli smo njihov štan, on je držao do malo pre neku radionicu i kaže da je dosta zadovoljan time. Rekli smo ovako da si držao do sad neku radionicu i da je to razlog što te zapravo nismo našli. Možeš da mi kažeš nešto više o tome? Naravno, pa držali smo workshop o tome kako AI pravi gap između toga koliko se koda producuje, da kažem, dnevno i kako se sad taj kod testira. Znači, to je veliki gap. Sad izbacujemo 10 puta više koda, ali QA je ostao još na tom lower levelu, tako da je bilo jako super. Bilo je puno ljudi, 40 ljudi čini mi se, baš je bilo cool. Hoćeš da nam kažeš čime se vi bavite sad, kao ja znam, ali eto za sve naše ljude koji nas prate? Mi smo, software development firma sa uskim fokusom na testiranje proizvoda. Znači mi se bavimo QA, postavljanjem procesa, automatskim manualnim testiranjem. Možda kažemo, mi se bavimo release readiness stvarima. Kad hoćeš da radiš release, mi smo tu da osiguramo to bude super. I napravili ste vaš proizvod, je li tako? Tako je, napravili smo Acerto, naš proizvod koji ubrzava i smanjuje taj gap u odnosu na development i ubrzava ceo QA proces i development team, tako svašta. I sad ako možeš da nam kažeš kako ti se čini, pošto evo mi smo kasnili danas, ali ti si tu od jutros, pa kako ti se čini, kakva je energija, kakva je konferencija za sada? Ovo je moja 3. godina da sam ovde, malo je drugačije, prvo se zove Reflect Festival, ove godine je Duer Summit, ako imaju svoju aplikaciju, drugačije vibe, malo više business oriented, prošle godine je bilo malo casual, tako da mogu reći da je jako, jako cool konferencija. I kažeš da ima uspeha do sada, već da je to prvih par sati? Tako je, sa workshopa evo već imamo 3 lida koji se prijavili za naš neki specijalni program koji je 7 dana besplatnog testiranja. Ljudi su bili prošle godine na workshopu, trebali da postanu lidovi, tako da jako sam puno. Ništa, hvala ti puno za ovo to kratko viđenje, hvala ti za karte, jer da nas ti nisi ubedio mi ne bismo bili sad ovde. I ništa, družimo se, pratimo utiske u toku dana. Tako da smo sa njima uživali, proveli, juče smo čak i izašli, imali neko vreme zajedno, upoznali smo lika koji drži tavernu, Stefanosa. Da. Oukbare. This is Ioneri. Ioneri in Greek is holy water. It's a water, holy water from God.
This is the best sales speech I ever heard. Mislim da nam je on onako ostavio baš dobar utisak što se tiče gostoljubivosti na Kipru. Eto, taj neki grčki stil, malo taj grčki duh prene u naš radni dan. Htjela sam da kažem samo da nam je smještaj bio na pogrešnom mjestu. Znači, ja sam gledala kao da budemo negdje malo van centra, ali da budemo bliže moru. Međutim, to je skroz pogrešna odluka, jer je konferencija od nas bila 8 km, znači iz grada od konferencije. I 8 km gdje idete sve uz more, gdje su gužve i gdje vam treba, ne znam, pola sata busom da pređete sa jednog kraja na drugi. I Limassol kao grad je skroz uz more. I mnogo dugačak je, prati cijelu obalu. Tako da gotovo bez taksija, bez Bolta ne može da se krećete nikako drugačije. Može busom, ali mislim da to Pa autobusa ima stalno, tako da na svakih 5 minuta možete da uđete u autobus. Autobusi dolaze na vreme i dosta su jeftini, iskreno. 2 evra košta koliko god se vozite, da se vozili 10 ili 50 stanica. Tako da što se tiče autobusa, ja sam se vozio autobusom na drugom danu konferencije i mogu da kažem da je što se toga tiče okej. Evo ovako sad pitanje još jedno, kako ti se čini prvi put konferencija na otvorenom? Do sad na svim konferencijama na koje si bila i u Dubaju, i u Švedskoj, i u Portugalu takođe. Pa sad eto možeš da mi kažeš kako ti se čini prvi put, pošto je konferencija dosta mala, kao što možete da vidite iz naših videa koje ću ja ubaciti kasnije, dosta je mala i nema toliko ljudi koliko je možda je reklamirano. Pa sad, kako se tebi to sve čini s obzirom na to da je sve bilo na otvorenom, ljudi stoje na otvorenom i opet je tu i vetar i vrućina i ostalo, pa eto tvoji neki utisci o tom nekom delu. Više mi se sviđa ovaj princip gdje je temperatura malo jednačenija. Sviđa mi se to što smo bili na polju, nije bilo zagušljivo. Nekako lakše je bilo da ljudi pričaju i da taj zvuk se nekako kroz prostor lepo rasporedi. To su mi neke pozitivne stvari. S druge strane, dosta male konferencije, možeš brzo da je obiđeš, možeš sve. Da li treba dolaziti na ovu konferenciju? Sad, to jeste moja glavna. Mislim da ovu konferenciju nismo spremali. Znači, ovo je bio prvi event na koji smo mi došli bez neke velike pripreme. Došli smo da vidimo kakva je situacija, da se upoznamo malo sa biznisom na Kipru, da se upoznamo ljudi, da podržimo naše kolege kad smo već imali prilike da provedemo par dana sa njima. I šta onda možemo sad, da li doći sledeće godine uz neku pripremu, možda sa 2 čoveka, možda to bude u redu, ali tipa veći tim za ovu konferenciju mislim da je u potpunosti nepotreban. To je moje pitanje sad za tebe, da li misliš da je mala konferencija u stvari prednost ili je to neka mana? Jer evo možemo da vidimo da na maloj konferenciji, kako smo mi dolazili 2 dana, viđaš uglavnom iste ljude. Da li to predstavlja možda neki lakši način da ostvariš kontakte s nekim ljudima, pa i neku potencijalnu saradnju, ili misliš da je to problem iz razloga što nema možda više nekih opcija, s kim ćeš da pričaš i tako dalje? Eto, koje je tvoje neko mišljenje o tome? Mogu da kažem da su različiti profili ljudi koji posjećuju konferencije. Web Summit je, po mom mišljenju, samo fancy parada i fancy show gde ti možeš da ostvariš kontakte, ali ne možeš da zatvoriš klijente. I to je problem sa većim konferencijama. Dok recimo na manjim konferencijama ljudi su baš usred jedne druge. Kad smo bili u Mariboru na podijumu i sad kažu ljudi kao mala konferencija, šta ćete, kako ćete, mi smo za 2 dana imali preko 30 sastanaka. Mislim, možda sam samo ja imala 30 sastanaka i Luka imao još toliko. Znači, mnogo smo ljudi upoznali, povezali smo se sa različitim profilima od, ne znam, investitora do VC fondova, do angel investitora, do teh ljudi, do ljudi koji su došli da traže klijente. Upoznali smo se s jednim ljudima iz Hrvatske koji su takođe dobri za potencijalnu neku saradnju. Tako da, ja ipak biram manje konferencije jer mislim da su ljudi isforsirani da budu jedni sa drugima na istom mjestu, ali da se odmah od toga ogradim, manje konferencije samo 1 dan. Ne više od toga jer je to sasvim dovoljno da se upoznaš sa ljudima i da malo postaviš neki busy plan i da imaš više sastanaka. I sad reci mi samo za kraj, evo ovako, bili ste pre par nedelja na podijumu, sad smo na Dora Summitu u Limassolu
i ti si već 29. je li tako, maja na konferenciji u Beogradu. 3 konferencije u maju. Koji su tvoji neki onako utisci sa svih konferencija? Jednu konferenciju tek trebaš naravno da posjetiš, ali šta je ono što Kod Kido traži na tim konferencijama? Da li su to investitori, da li su to, jer evo to može i naravno naše ljude da zanima. Da, mislim da je Kod Kido i brand, kako smo krenuli da ga gradimo do sada, mi se toliko dobro i brzo prilagođavamo stvarima da je to neverovatno i sama ta brzina prilagođavanja je nešto što čini nas mnogo jakim. I iz tog nekog ugla vidim da mi imamo dva neka puta u kojima sad treba da idemo. Jedan je da definitivno treba da uložimo još više što se tiče Nerbita i da će taj deo sa startupima Kod Kido 2 puta kojima ćemo da idemo. Jedan je da tražimo klijente, da nudimo servis i da radimo ono gdje smo dobri i da se držimo toga dosta jako. A druga strana koju razvijamo i koju ćemo još više razvijati u narednom periodu jesu startupi, počevši sa Nerbitom, sa Slavicom, sa nekim potencijalnim idejama koje se sad trenutno šuškaju kod nas u ofisu. Tako da, eto, ostanite s nama, ispratite naš put i nadam se da imate mi se trudimo da vam prenesemo realnu sliku o tome kako jedna mala firma iz Niša, iz Srbije, iz Slovenije, nije bitno, ali mala firma, posluje, kako traži klijente. Dakle, sve ovo što mi pričamo je stvarno realno što se desilo, bez ikakvog ulepšavanja i bez ikakvih, evo sad nismo se spremali, nismo očekivali ništa. Dakle, ništa ne ulepšavamo i trudimo se da stvarno damo najrealniji pogled na sve ovo. Eto, hvala još jednom na gledanju, hvala vam na 500 subscribera, hvala na svim lajkovima, hvala na svemu i nadamo se da uskoro, eto, Gorana bude proglašena i za inženjerku godine. Dobar dan, ja sam Radovanović Gorana, dolazim iz Niša, završila sam master akademske studije na Elektronskom fakultetu Univerziteta u Nišu. Tako da ćemo i uskoro i o tome neki video da snimamo, Goraninom nekom putu, direktno šta je ona sve prošla, kroz koje firme, kako se snalazila, kako se eto ona snašla s tim što je žena u, da kažemo, strogo muškom svetu i samom poslu. Evo, Gorana, neka posljednja poruka iz Limassola za naše ljude. Dođite na Kipar, ovde je mnogo vetrovito, ali postoje drugo mesto koje su fenomenalno za obići, tako da nemojte ovo da izbrišete kao destinaciju. Što se tiče posla, radite jače, kako kažu oni, move fast to do things. Evo, to je kao parola s konferencije. Još jednom hvala Miliću, hvala Tech Tailorsu i hvala našim kolegama iz Iron Gorille, koji su stvarno bili tu uz nas, ulepšali nam ovih par dana u Limassolu, tako da veliki pozdrav za sve vas i vidimo se u nekom novom videu. Ćao!